ŽBB, KBB, šta bi bilo, kad bi bilo? Ajde, Uroše, kako filmski? Kratka će biti najava. Dobar dan, dobrodošli u ovo nedeljno popodne. Masterclass o maštanju danas drži Uroš Đurić. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Uroše, koliko je važna mašta da se sačuva razum? Mislim da je presudna. Ali ja najčešće volim da maštam o stvarima za koje pretpostavljam da mogu da dobacim. Znači, nisam neko od onih ko zadaje sebi nerealne ciljeve, a onda sve preko toga je čist bonus. Samim tim je veće sreće. Zato što ne želim sebi da dopustim frustraciju da nisam dobacio da negde. Znaš, postoje kratkoročni, srednjoročni i dugoročni ciljevi. I uvek se ide ka tome da bi oni trebali da budu posledica određenog načina delanja. Mislim da je delotvornost veoma važna, kao i delanje, jedna posvećenost načina da se pre svega dostigne neki zamišljeni ideal u okviru onoga što si odabrao kao životni poziv. Profesije mogu biti različite, ali naš poziv je ipak onaj jedan viši nivo poistovećivanja profesije sa sopstvenom ličnošću i karakterom koji ti zapravo omogućava ono nešto što su Kinezi davnih dana definisali, a to je da ne radiš ni jedan jedini dan. Ja nikad u životu nisam radio, zaista. Ja se 30 i nešto godina bavim umetnošću u različitim oblicima, a to za mene nije nikakav napor. I to je nešto najbolje što može ti se desiti. I mislim da to može ti se desiti čak i ako si blagajnik u bioskopu. Zaista. Znači, sam gledao žene koje su nekada radile na blagajnama bioskopa i koje su bile izuzetno zadovoljne svojim životom. I sećam ih se jako dobro. One su čak ostavljale, kako bih rekao, taj utisak i imale su karakter nekoga ko te sa velikom posvećenošću dočekuje. One su čak posle izvesnog vremena nas i prepoznavale i jako su volele da budu na mestu na kome su bile, jer su smatrale da ti nečim u životu doprinose time što ti prodaju kartu u vlasnicu za bioskop. Da. I mislim da mi to danas generalno nedostaje, zato što se ceo sve danas bazira na insistiranju, odnosno podgrijavanju neprekidne frustracije stanjem i statusom u kome si. I to je poprilično loš princip. To je večito takmičenje. To da ti recimo danas više ne možeš da odeš u agenciju i kupiš kartu, nego je ta karta na nekoj neprekidnoj berzi. Ja sam volao da dođem u agenciju, da se meni to obavi krajnje jednostavno pred put, da ne moram da razmišljam da li sam kupio kartu godinu dana ranije ili 6 meseci ranije, zašto bih kupio povoljnije, ili 2 dana pre puta gde to doživljaš kao neku vrstu kazne. I to gde se cela odgovornost za tu vrstu svinjarije koja se odigrava danas globalno, sve vreme prebacuje na tebe. I to rađa u stvari jednu dodatnu frustraciju, da ti nisi sposoban da razmišljaš u skladu sa vremenom, da to stalno unižavanje čoveka kroz oduzimanje tog jednog specifičnog servisiranja u kome i onaj ko ti servisira iskazuje određeno zadovoljstvo što to može da radi. I ti koji prosto želiš da te neko servisira, sprema si da to platiš sa velikim guštom. Ovo danas je sve vreme kao da si na hipodromu i u neprekidnoj kladionici. Za bukiranje hotela, za bukiranje putovanja, za bukiranje života. I meni to sve veoma ne prija. Pa meni se čini da je nekako da nas rihtaju na to da nikad nismo dovoljno dobri, da nikad nismo dovoljno lepi, nikad nismo dovoljno savršeni,
Znaš, ja sada ko... Sposobni. Nisam u stanju da uradim špagu, nisam dovoljno frajer, ako nemam 1,90 m, jel da i pinhead i četvrtasto lice, odmah sam, znaš, više nisam ni B, nego sam C kategorija frajera, ali se tu uvek nekako potire kao i ona stara istokratska vremena, ako uzimam, ako zauzimam jako dobar status, ništa nije više bitno. Tako da se opet sve svodi na isto. Da. To je na jednu obsesivnu ljurnjavu za, pre svega, materijalnim dobrima koje će ti omogućiti u tom slučaju da imaš sve, što znači da je današnji sistem pre svega sistem trgovine. Ljudi ne razumeju ključnu razliku, a sve je u nazivu zaista omenes nomen, ili tako? Jedan sistem se zove socijalizam. I samim tim što se zove socijalizam, on ti već u samom nazivu kaže da je u njegovom, kako se to kaže, ideološkom obrascu dobrobit društva. Socios, jel da, društva. A ovo se zove kapitalizam. To znači da je u njemu najvažnije stečeni kapital, i to kapital koji se obično nalazi u rukama individue. I društvo je tu u stvari neka vrsta servisa za uspon pojedinca koji nije ni u kakvoj obavezi da servisira društvo, sem kao mogućnost da im daje neku vrstu minimalnog komfora da bi oni mogli da ispune radne zadatke i u tom vrednostnom sistemu podrže hijerarhiju u kojem sa višak vrednosti koje se stvaruje radom angažovanih ljudi završava u njegovom džepu. I šta je tu sporno? Da. Ja kad sam tebe upoznala, ti tad nisi još bio student fakulteta likovnih umetnosti. Ne, bio sam kako bi rekao, u vakumu. Nisam se čak i spremao sam se da pronađem sobstveni život, da tako kažem. Da, što znači da je to bilo jako, jako, jako davno. To je bilo proleće 87. Sećam se vrlo dobro. Ja sam tebe ugledao u leto 86. sedme na akademiji sa Oliverom Zavišićem. Pamti taj trenutak vrlo dobro. Vas dve ste džuskali u uglu centralne prostorije pored zvučnika koji je bio dijagonalno od DJ kabine. I vas dve ste bile tako pojava da se meni pomerio mozak, zaista. Nikad ništa slično nisam vidio. Hvala posle. Ti puno, ali ja sam želala posle samo da nas... Posle sam bio šokiran, shvatio ti imaš 16 godina. Da. To je bilo neverovatno. Jeste, bilo je Sweet 16. Sweet 16. Olivera je bila nešto starija. Da. Jeste, da. Pozdrav za Oliveru. Da. Ma gde god bila. Htela sam da nas vratim u to vreme za trenutak i da se setimo kako je tada bilo nekako vreme gde su se ljudi obraćali jedni drugima sa pristojnom količinom komplimenata, ali takođe nekako... S jednim dostojanstvom, ja se tebi nisam nametnuo, ja sam pričao sa tobom kao sa sebi ravnim, nisam u tebi video ženu koju treba zaskočiti, niti su drugi koji su imali takve namere, tako pristupali. Znači, mislim da je bilo čak u tim godinama zastrašujuće mnogo dostojanstva i čak se može reći da, bar u mojoj generaciji, mi smo devojke tretirali kao sebi ravne. Nikad nisam video ženu kao nešto što je ispod mene, mislim, ta žena je mogla te oduva što si ti obila to koristila. ali isto sa jednom merom, to nikada nije bilo drčno, niti bezočno. I interesantno, iako smo imali jedan vrlo razvijen ulični govor u kome su psovke isto imale veliki udeo, mi suštinski nismo bili prostaci. Nije bilo prosto. To je bio prosto deo gradskog kolokvijalnog govora, ali nije bio usmeren na to da ponizi nekog, niti je zvučao prostački u onom elementarnom smislu. I znalo se tačno kad s kim možeš tako da govoriš.
kad smo govorili sa starijima od sebe, mi smo menjali momentalno čitavu, da tako kažem, franšizu, kako sopstvene pojave, tako i vokabulare. Da, ja bih samo želela da, u stvari, kažem kako način komunikacije, način na koji ćeš razgovarati sa drugima, način na koji ćeš koristiti gomilu citata, iza toga stoji jako puno rada, da. Jer tada morali smo da vraćamo ploče, pa onda one kasete da vadiš reči, da. Pa morao si da čitaš knjige, da. Pa prosto da bi razgovarao sa nekim koje stavili. Da bi razgovarao u kafani. Da. U kafani. Da, zato što možda u kafani možda sretneš Libera Markovića. Ovo pa bude izazovno. Da. Prosto, pre odlaska u noćni klub sedelo se po kafanama. A i pritom kafane nisu imale imperativ kao danas. Većina tih starih kafana su danas pretvorene u restorane. Što ja mislim najveći promašaj beogradskog načina života. Jer ti u restoranu imaš obavezu da jedeš. U kafani je to bilo jedno skupljenje gdje si mogao da piješ, možda poneko ko je gladan bi naručio nešto da jede, onda bi ostali pratili, ali to nikada nije bila obaveza, nikada bije namere, to je prosto bio mesto socijalizacije. Pa taj, da ćeš iz kafane da ideš da plešeš, mislim, punog stomaka, tako da niko nije... Ne, ne, odradi se u kafane, ne, iz restorana se ne, a iz kafane se ide u noći klub. Tačno, pa zato ti kažem, mi nikad nismo jeli ni u Pevcu, ni bilo gde, znalo se kada ideš da učeš. U Pevcu ne, ali u Manjeđu se jelo, Bogdan. E, pa ne znam, za Manjeđu. Da, klopali bi onako, znaš, ne, naruči se... Nemam pojma, 20 ćevapa, zna s petore, pa neko je nešto iz nabada, jer ti dođeš u 8-9 uveče, provedeš jedno 2,5 čuke, dok se odgigaš, obično bi pešaka išli od Manježa, od JDP do Rupe, i to je jedno dobrih 20 minuta, pola sata hoda što donese stvari, i mi smo išli u noći klub da džuskamo. Da. Ti si džuskala kao luda, mi smo džuskali... Mi smo džuskali cele noći, šikali i džuskali isto vremena. I to sa pivom u ruci. Mislim, generacija moje čerke danas, oni moraju da rezervišu mesta za mjesto, da bi sedeli, i to je neko maltene skoro pa takmičenje, znači sva mesta su sedeće i prodaju se. Da, i moraš unapred da kažeš koliko ćeš novca potrošiti. Da, to je ludilo. Da. Ja se sećam da ono veliko... To je šokantno za mene, znači, to je jedna takva... civilizacijska promjena da ja ne mogu shvatim. Pritom se ne džusko uopšte. Da. Nema više klubove ti, kapreš, nema više klubove. Ja sam još radio kao DJ do pre 7-8 godina, možda čak i lažem do pre, kad sam imao poslednji nastup, sam imao 2019. Znači već je 4 godine od kako sam nastupao, to je na velikom festivalu. A u klubu u Cetinskoj ima već 5 godina, a i to su bili neki stočići, u klubu, znaš, oni barski, pa oni kao sede, pa kao, znaš, eventualno džuskaju ponekad ako ih baš dignemo, često bi ih dizao, nisam im dao da sede. Jer to žene kad započu, muškarci moraju pratiti tu, nema zezni. I radio sam to sa Mikim Ristićem u kombinaciji i zaista smo dobro radili, to kod Turče, zaboravio sam kako se zove klub. To je jako dobro radilo jedno godinu i po dve dana, međutim, to je kultura u nestajanju. Vidio sam već i po tome da su to za nijansu starije generacije koje su rođene krajem 80-ih, koje su još pokupile. Generacije moje čerke rođene krajem 90-ih, to ne znači apsolutno ništa. Apsolutno ništa, to je totalno druga. Oni plešu po klubovima za plesanje, to je sad interesantno. Moja čerka obožava da pleše, ali ona to radi sa plesnom grupom. I oni treniraju ples, oni idu i to rade, ali to uglavnom rade devojke, muškarci imaju neki svoj fazoni sistem i društvo su u potpunosti odvojene. Oni su zajedno samo kad furaju. Za razliku od nas koji smo bili izrazito mešana društva. Da, da. Mi smo bili totalno miks muško-ženstvo. Ovo je sad kao neko prelo, kao muškarci na jednu stranu, žena na drugu. To je meni ludilo i to traje jako dugo, to traje jedno 15. godine. Ali ja mislim da je to došlo kao kultura granda koja se raširila po, znaš, kao neka vrsta miksa konzervativne seljačke kulture koja je prosto preko kulture predgrađa koja je bila, jel da, ta navala 90-ih nametnula to prosto kao model, pre svega preko medije. I to je jedan
popriličan pad uopšte u shvatanju života, a međutim vidim da se to događa i napolju. Znaš, ti ako gledaš Jordy Shore ili ako gledaš onaj drugi Jersey Shore, to je isto. To je isto i Americi. Znači, to je isto, to je jedan vrlo zanimljiv fenomen. Da. Ima puno zanimljivih fenomena. A koje tebi čini se, šta tebe ono tera baš na razmišljanje? Šta ti je baš sve, onako... sve živo. Ja toliko razmišljam da mi sve teže padne klap na noću i pravo ti kažem, to možda ide sa godinama, ali to je ono što se kaže bubbling brain. Znači, meni mozak non-stop brblja. Čak i kad sam totalno isključen, tako da sve teže padam u san. Sva sreća. Imam odličan san kad padnem u san, spavam onih marksističkih 8 sati, ali realno sve teže tonem u san. I da, to je jedan fenomen, možda i zbog smartfona, možda zbog tog neprekidnog blenja u ekran, pa u stvari ni ne shvatim da je noć. Da meni mozak stalno, ja bi stalno toliko toga želim da saznam, ne. Ali ograničeni smo očigledno, a tehnologija nas vuče ka tome da budemo budni što duže. Tako da sam ja, a da nikad nisam ušmrko kokain u životu, zapravo neko vrsti kokainskog ludila, samo zahvaljujući sve vreme blenju u ekran. Znači, to si pao. Od kad imam smartfon, poslednje dve godine, jako dugo sam izbjegavao, mogu ti reći da mi se kvalitet uspavljivanja izrazito snizio i morat ću poraditi na tome, ne znam kako to vidiš. Da, pa ja sam uvela radno vrijeme. Da, to nije loš koncept, jeste. Pa inače bi mogla zauvek da ostane, mislim. Da. Ne, ali meni neće dođe san, to mi je najgore od svega. Neće mi doći, prosto. Pa zato što je preokupiran renderuje sve što je primio kao informacije. Mislim, da kao je zaspim, znaš, ali to potraje, boga mi, nije to ko ono 10 minuta, nego boga mi pođe po čuku i po dok zaspim i tako. S obzirom da smo, eto, odrastali zajedno, formirali se zajedno, imamo ovaj grad u malom prstu, mada da, više ne držimo ključeva ovog grada. Ne, to je za neki potpuno drugi grad. Da, to je sa svojom. Jesi primetila koliko je prazan takozvani downtown? Od Slavije do Kalemegdana nema više nikakvih sadržaja. I to je fascinantno. Ti dođeš, evo ja sam bio nedavno, znači pre 3-4 dana, to je bio neki petak, subota, i sa Milanom sam išao kroz grad, koji je bio potpuno prazan, zato što više nema bioskopa, nema ko da izlazi iz bioskopa, nema više kafana, pola njih je zatvoreno, Kolarac, Plavac ne postoje, znaš, i tako, Ruski car, ne, mislim, ne, jednostavno ih nema, imaš samo ove franšize Springfield H&M koje rade do pola deseto kad se ili do deseto kad se zaturi, nema nikog u gradu, nema klubova, nema ničega. Verovatno u Cetinskom zanimljivo, a onda odeš recimo u shopping mall koji je prepun. Znaš. Da. I sad meni je to jedna od najbizarnijih situacija da čitav ovaj grad u centralnim zonama zapravo nema sadržaja. I to je jedan od najluđih iskustava i to se dešava, boga mi, dobrih 5-6 godina. Da. Znaš, samo je sada izrazitije, a možda i duže. Da. Da. Tako da je to poprilično šokantna situacija, zaista. Pa da, nekako si imao pre, znaš, čekali smo ove ljude koji žive negde van na Slaviji, pa se dovučemo do IDP, pa odgledamo predstavu, ili smo u SKC u svo vrijeme ovog sveta. Da, nema ljudi na ulici. Da. Znači, idemo u Makedonskom, bio je četvrtak veče, znaš šta je bio neka četvrtak veče, to je bilo puno, prepuno je. Znači, mi od, recimo, i to je bilo neko udarno vreme, tipa pola 8-8 uveče, nije baš da svi gledaju dnevnik, jel da, koga briga, ali u tom nekom, znači, pošto šetamo, jel da, sad smo u godinama kada nam šetnje najviše prije, onda opičemo po 2 sata, znači između 8 i 10 uveče, četvrtak veče, nije bilo nikog, znači, to je bilo potpuno grad, kako ti kažem, mislim, pustoš. Kao milijonski grad. Nema nikog, jer nema sadržaja. Znaš, nekad si imala ovde
Kosmaj, Beograd, bioskop, Kozaru, 20. oktobar, dve sale, Jadran, Zvezda. Balkan, Zvezda, i ljudi bi samo kuljali, znaš. Da. Imao si klubove Zvezda, Akademija, imao si od Ristiće God of Fest u Knez Mihajlo, gde su igrali ozbiljne predstave. Kako je to mješanom zdanju, da. Pa da, tako da je bilo, čekaj god hoćeš, mislim, samo je sa svih strana. Znaš, pa dobro, ali to je negde i plan, koliko sam shvatila Vesića, da se ovo sve umre i da studentski park postane trospratna podzemna garaža. A jo. Tako da mislim da od Slavije do Kalemegdana da bude prazno. Da, kako od Beograda da napravimo Kruševac? Pa da, kao tu da budu hosteli, ovo onom, po neki drugstore, jako puno ovih. Znaš da ovde je kladionica, pekara, apoteka. Da, kladionica, pekara. A onda apoteka na tri sprata. I parfumerije. A nema više ni toliko parfumerija. Pa čekaj, za nema još uvek tamo umesto jugoslovenske knjige parfumerija. Nema, nema. Ne znam da li je, ali videla sam na mestu gde je bilo nekada jedna od robnih kuća tamo kod Šumićevog sa Kačete na tri sprata apoteka. Evo, robna kuća tata i dalje ne postoji. Ne, nisam videla nikada apoteku na tri sprata. Onaj ceo isto rodne kuće Beograd, ceo onaj potez gde je galerija Ulusa u Knez Mihajlo preko puta Cetera. Ništa, to ništa ne postoji, to sve. Znači ono, pa ne, to neko sistematski radi. Pa da. Grad duhova. Ove, ali nisam samo zbog toga spomenula to da ključeve više ne posjedujemo. Ima onaj citat iz onog filma Moji idoli su mrtvi, a moji neprijatelji su na vlasti. Nisam sigurna... Koji je to film? Nisam sigurna koji je to film, ali dobro zvuči. Da. Ove, da li se ti osjećaš usamljen? Ove, o, da, neprekidno. Da, moram priznati da, ja nisam imala taj osjećaj, ali eto, sticam nevjerovatnih okolnosti. Ja volim samoću. Ja volim samoću, ali sad... A ovo je baš usamljenost, da, sada prvi put... Znaš u kom smislu? Sve manje imam sagovornike za ovu priču. To. Da. Znaš, ako pokrenem tu priču, ljudi me gledaju čudno, jer se ja suštinski ne žalim ni na što, ja samo konstatujem nešto. Da. A čini mi se da njima ta konstatacija na neki način, ne mogu kažem da im smeta, ali ih na nekom nivou uznemirava. Zato što se osjećaju da su i sami na neki način potisnuli da bi neke stvari da bi preživjeli. I tako im odgovara. Znaš, da ne primećuju. Jer vrlo su nezgodne vremena, zaista. Mislim da mi još uvijek ne možemo da zamislimo razmere onoga što nas čeka i dobrog i lošeg u skoroj budućnosti. Pitanje je naravno kojom brzinom se to kreće, ali evo ti jedan primjer. Juče sam gledao jedan fantastičan film, meksički, zahvaljujući Željku Mitroviću, prosvetitelju koji ima u gomili besmislenih kanala jedan izvanredan, zove se Pink World Cinema. I tu pokazuju filmove iz kinematografije koje nisu sa anglosaksonskog područja. I ako su velike režiseri u pitanju, i juče je bio taj film I ja tebi mamu, meksički, koji je zaista, ostaje bez teksta, izvanredna priča, još luđe gluma. Remek delo, na kraju sam shvatio, misle se tip preziva Kunja, gde on radio neke od ključnih filmova hollywoodske produkcije, ali eto, najviše slobode ima kad dođe kući i kada radi u Meksiku. I priča je bila toliko dobra i toliko je suptilno govorio u stvari u vremenu u kojoj se živi kroz jednu priču o dva tineđera na kraju svog tineđerstva i žene jednog od rođaka tog tineđera koji je prevario svoju ženu i ona mu se na neki način seti time što s ovim klincima odlazi na neko zezanje, a da klinci nisu znali da ona zapravo na kraju filma se ispostavi pati od terminalnog oblika raka. Potresno, ali fascinantno delo mislim, to je film kojem bi ja dodelio Zlatnu palmu i Oscar za najbolji strani film bez problema, ali to sam ja, naravno. Retko se viđe takav film, međutim, šta me je zapanjilo?
On je bio toliko savremen, toliko briljantan u svom jeziku, u slici, u produkciji. Ja sam mislio da je to film od pre nekoliko godine, ali sam provalio da je to film iz 2001. Pazi, 2001. je bila, iako je to meni bilo juče, 2001. je bila pre 22 godine. Tačno. 22 godine pre 2001. je bila je 79. Još uvijek je Tito bio živ, da bismo uopšte razumeli razmere. Da, raspone. I onda sam se setio kako je život oko 2000. godine zaista puno obećavao. Bio je u velikoj meri fascinantan. Sve ove stvari su bile nove i mislili smo da je to samo jedna nova forma tehnološka koja će unaprediti ono što je već postavljeno 70-ih, 80-ih, 90-ih kao neka budućnost iščekivana, uopšte ne kapirajući Sam Bowie, koji je bio zaista genijalan, koji je ukapirao da će to sve dovesti do stravičnih promjena u koncepciji života. A mislim da još nismo ni na početku. I onda sam shvatio da zapravo u filmu nema ni kompjutera, nema ni mobilnih telefona, nema ničega. Znaš, 2001. je još uvijek mlada, znaš, tako da im većina tih stvari nije bila ni potrebna. Mislim, neko je imao komp, ali to je bilo više usputno nego neki veliki standard. I da su ti odnosi koji se grade još uvijek odnosi jednog zapravo starog sveta. Danas je u stvari nemoguće konstruisati takvu priču. Matrix i sve ostalo je došlo posle toga. I to me u stvari zapanjilo jer sam shvatio da je mene ta priča privukla zato što ja nju razumem na način na koje možda mnogi ne bi razumeli danas. I da ja zapravo pripadam tom svetu, a bio sam baš fasciniran kako eto još uvek takve priče mogu da se ispričaju. I onda me je porazilo da je to u stvari film iz 2001. godine. Samo što se nisam raspakao, majke mi. I nije mi lako da se suočam sa današnjim svetom, iskreno rečeno. Mislim da je on do te mere elementarno drugačiji da iskreno osjećam jednu vrstu zabrinutosti za generacije koje se formiraju u ovakvim okolnostima. Jer ovo su bili posljednji trzi one civilizacije koje još uvijek verovala u progres. Sada je to do te mere relativizovano da se svi ponašaju kao da je ovako od uvek bilo, a mi znamo da nije. Da. Mi znamo iz kog siromaštva je ta civilizacija došla do ovde. Mi još uvek znamo, znaš, ja sam se rodio u vreme crno-belih televizora. Ja se sećam kada su nam uveli prvi telefon u kući. Znači, mi smo imali telefon u kući do 72. godine. Morali smo da idemo do babe na Dorče da bi se čuli sa uvekom u Kanadi. Da. A ja se sada sa Timom Helijem, mojim ortakom, koji živi u Louisville, u Kentuckyu, čujem svaki... Ne čujem, vidim se svaki dan. Mi tada, dok smo gledali Zvezdane staze, nismo mogli da zamislimo da ćemo mi to za našeg života moći da radimo najnormalnije, razumeš? Mm-hmm. On vozi negde, ide, ima posao koje je dobio, treba da snima neke trke, kako se zovu... oni motornih sanki u okolini Čikaga i onda on vozi, onda uključi, pošto mu dosadnu kolima treba vozi 10 sati, da vidi šta radi. Znaš. I onda ti i ja kao pričamo, to je nerealno. Znaš, to je zaista nerealno. Pa kao neko ko je čitao stripove i slušao Carl Sagana i nama su astronauti dolazili u vrtić da nam drže predavanja. Znači ovde su bili. Bili su na mesecu i onda 3 mjeseca kasnije u Beogradu. Da, i mi smo išli tu na ta predavanja. Da, realno je. I ovi šakisti. Baz Aldrin je još živ. I to ženi se sad 4. put. U 90. neke godine. Da, možda je pokupio neki ono. Neku energiju iz meseca. Nego tamo sam da ti kažem, ovi šahisti su bili super starovi. Da, šahisti su bili super starovi. Da, ljudi ne mogu da veruju. Ti znaš da je Boro Drašković, njega je slao RTS u Reykjavik. Postoji dokumentarac u kome on sa najvećim živim šahistima sveta tog trenutka, sa Maksom Eveom, koji je, mislim, godište moga dede, sa, ne znam, Petrosjanom, sa... Mihajlom Tajnom, sa svima njima i naravno i sa Fišerim, sa Spaskim radi ekskluzivne intervjue za RTB. Znači, on je išao tamo. Mislim, to je neverovatno. Ti ovako sada
To je gotovo neshvatljivo. On je tamo boravio svih mesec dana, koliko se, ili mesec i po dana, koliko da. Se taj meč održavao i snimao autentični dokumentarac. Što je svakako bilo više seksi nego da je bio na Woodstocku. Mislim, to je 72. godine, bazi, 50 godine. Imam priču strašno za Woodstock, kad te zanim. Čekaj samo sekund. Htela sam ovaj, da ti kažem da smo i tad maštali da ćemo ono, biti kao Barbarele, voziti leteće tanjire i svi će nositi srebrne čizme. Ma, ne znam zašto je to bilo. Ali totalno smo drugačije zamišljali budućnost od ovog što je danas, u smislu da ova dva moja telefona, službeni i privatni, su pametniji od mene i kada bi se njih dva udružila tokom noći... Čekaj, pogledaj kako su ljudi izgledali 68. Mislim, da li je ovo realno? Evo, mogu i oni da vidim. Da. 68. To je 55 godina od danas. Da. Meni oni izgledaju... Hoćeš da ispričaš priču o Woodstocku? Meni oni izgledaju savremenije... Da, mnogi ljudi iz prošlosti izgledaju... Pogledaj. Pa ne, ti, kao Raquel Welch kad vidiš, one... To je ludilo. Ili kad vidiš Brigitte Bardot ili već, mislim. Da, da. One su žene, mislim, ove sve su stvarno super lepotice. Moja baba i njene drugarice su gledali spektakl sa onim... Da. Ket. Da, da. Ovim, kako se zove, okvirima za naočare za sunce. Htela sam da se pitam da se ovaj razgovor ne bi pretvorio u ono dve babe koje igraju bridge u jednom momentu ova pitanju, a kako se ti zoveš, a ona kaže za kad ti treba. Da. Da ti poznajem pitanje. Eto, sad si ti u kontaktu sa generacijom svoje ćerke. Da li njih zaista zanima, pošto meni kao mlađi ljudi tako me pitaju sramežljivo malo o 20. veku, ali mislim iz čiste kurtoazije, jer vide da ja volim o tome da pričam, pa kao ajde da nam ispriča šta god, nego što zaista njih zanima, iako one mene ubeđuju da ih stvarno zanima kako smo se mi okupljali bez telefona, kako ovo, kako ono. I sad, da li ti imaš stvarno osjećaj da mlade ljude zanima kako izgledao život bez mobilnih telefona i bez... Mi gotovo da ne pričamo o tome. Jel da? Ne, mislim da su njihova zanimanja, onoliko koliko ja mogu da uhvatim, to je kako da opstanu u sadašnjem poretku stvari. Mislim da je njihov najveći problem, kako ga ja vidim sa strane, koga oni možda nisu svesni u potpunosti ili ga osjećaju, je jedna vrsta produžetka, ne mogu kažem nezrelosti, od njih se očekuje da budu vrlo efikasni i vrlo posvećeni poslu, a da istovremeno budu plaćeni kao da su tinejdžeri na privremenom radu. Da. Znači, to pričamo o ljudima koji su obrazovani... Na omladinskoj, ono. Da, koji su obrazovani, vrlo, vrlo ozbiljno obrazovani. Mislim, moja ćerka je diplomirala. A trenutno je plaćena manje nego čistačica u firmi, ali, zato što je dobila posao preko te neke državne podrške za dobijanje prvog posla, gde im se pritom... što je fascinantno, ne plaćaju čak ni doprinosi, niti im se to računa kao radni staž, što je, mislim, svinjarija par excellence. I da oni moraju da se suočavaju sa jednom vrstom, kako bih rekao, infantilizacije društva. I ta infantilizacija se odvija globalno namerno da bi ti što duže ostao mlad, da zapravo ne bi mogao da se ostvariš kao dostojanstvena, zrela ličnost koja je obučena za određen posao i bila plaćena adekvatno. Mislim, to je jedna igra koja se vodi vrlo dugo i vrlo suptilno i zato se i insistira na to. Nije to tek tako da se insistira na tome da ti budeš kao navodno što duže mlad. Ne, jer ti kad si što duže mlad, ti, dušo moja, nemaš ozbiljne socijalne zahteve. To je trik koji ti niko zapravo... ne razotkrije. U čemu je ideja o toj neprekidnoj... O fontani mladosti. O fontani mladosti, neprekidnoj infantilizaciji. Znaš, ti kad si mlad,
ti si stalo u nekom neobaveznom fazonu. Bezbrižno. I tebi se to potura, ali zašto ti se potura? Da bi te manje plaćali. Da bi te manje plaćali. Da ti nikada ne bi postavio ključno pitanje. Zašto sam ja ovako malo plaćen? Ja sam zrela ličnost. E se sećaš koliko smo mi, za razliku od njih, čak bili forsirani da brzo uđemo u zrelost. Da. Od nas je tražilo da već sa 17 godina budeš veoma odgovoran. Ja sam sa 19 godina poslat u vojsku. Ja sam bio graničar SFRJ. Da, i primao sam platu. Da, da. Imao sam 50 metaka koje sam dužio i ako bi izgubio jedan, završio bih na sudu. Mm-hmm. Znači, to je jedna vrsta obaveze koja ti je nametnuta odmah. Da. Znaš, ti pa ja posle sam toga kada dođeš da studiraš, ti si bogotac. Da, ja sam sa 18 tada već morala da budem odgovorna za cijelu pozorište. Pa da. Boško Buha, gde sam želela da radim projekat. Moja mama je mene rodila u 21. godini, otac isto je imao 21. godinu. I već je vodio i posao i sve ostalo. Znači, sada, što je najinteresantnije, oni su pokupili u globalnim okvirima jedan sistem potpune defragmentacije proizvodnih pogona, kao da su pokupili onu Kardeljevu sistemsku grešku sa ourima, jel, o toj rascepkanosti. I gledao sam sada jednu fantastičnu seriju koju su radili Francuzi 2019. godine, emitovana je čak u dva navrata i reprizirana na RTS-u i zaista hvala RTS-u na izvanrednim dokumentarcima koje emituje poslednjih godina. Zove se Istorijat radničke klase. Uh-huh. Ja sam prvo bio šokiran sa znanjem da je radnička klasa u stvari formirana na silu još 17. veku, ali da ne širim priču, to je ovaj vrlo ozbiljna i zanimljiva i uzbudljiva priča. Kako su primorali ljude da prelaze iz sela u gradove time što su im spaljivali sela i parcelisali do tada neparcelisana polja koje su oni mogli da koriste potpuno slobodno. To naravno uvek kreće u Engleskoj kao jedne vrlo zanimljive. Čekaj samo da te pitam nešto, ovo mi je ali jako... Ajde, mm-hmm. Zapamti, samo da mi ne pobegne misao. I strašno je zanimljivo, znači u Francuskoj je jedan vrlo inteligentan mlad radnik koji onako imao jednu jaču svest, rekao kako su oni, on radi u jednoj fabrici u kojoj se obrađuju ribe, konzerviraju, prodaju, uopšte svi riblji proizvodi. Kaže, mi danas više nemamo uopšte veze jedni sa drugima, tako da ne možemo čak da formiramo ni sindikat, zato što ovi što pakuju ribe nemaju veze sa ovima što obrađuju ribe. Ovi što obrađuju ribe nemaju veze sa ovima koji već rade ne znam šta. Znači, to je 10 isparcelisanih, fragmentisanih pozicije u fabrici gde oni svi zajedno jednostavno ne mogu se sastave i da postave bilo kakav uslov. Pa to je formula i korporacija velike. Tako je. A ovo se odigra u okviru samo jedne fabrike, u okviru jednog kako bih rekao, konglomerata sastavljenih od različitih pogona koji su do te mere nemaju kontakta jedan sa drugim, da su oni ljudi potpuno na neki način dehumanizovani. I to je ta dehumanizacija u stvari jedan fenomen. Da se vratim na to što si... Htela sam da te pitam, a sad mi je nešto sinulo to da si što duže mlad i onda tebi to kao godi. Mene da sam, ja sam godi, kao mlada. Ne, hoću da... I onda sam shvatila zašto je kod nas mlad glumac 40+. To je potpuno sumanuto. A i Ksenija, tvoja agentica i vlasnica, da, galerijskinja i vlasnica X Vitamina, je rekla da ona ima jako veliki problem da objasnim ljudima da ti nisi mlad umetnik. Ja imam 58 godina, zamislio. Da. I nadživao sam svoju majku koja je umrla kao stara žena. Mislim. Da. Ja sam nadživala svog oca, to je posebna tema. Isto, kada shvatiš da si,
da kad bih ja srela svog oca, ja bih sad u ovom momentu bila 7 godina starija od njega. To je fascinantno. To je jedna metafizička tema. Ali sad sam ukapirala zašto u stvari, znaš, kao mlad. Pa nisam više mlad. Ja sam zreo i sad hoću da naplatim svoje iskustvo, ali imam potrebe. Ne samo to, nego ja radim sada zaista izvanredno. Pa da, pa naravno. Zaista radim izvanredno. Mislim, dostigao sam neke standarde i ja slično ovom momku u koga su uperene, kako bih rekao, sva svetla ovoga sveta koji nas predstavlja na najbolji mogući način svuda i koji, nažalost, zbog svega toga biva dodatno i demonizovan. Ali on ima jedan izvanredan princip koji je jedini ispravni princip, bez obzira na uspeh, njega zanima da vidi gde još može da se poboljše. Mislim da je to mene zanimalo kroz ceo moj život i to je ta vitalnost koja je ključna u pristupu poslu, da još uvijek nije gotovo. Zaista nije gotovo. I mislim da orijentisati sebe samo na taj biološki ciklus koji niko od nas ne može da izbjegne, to je prosto tako, ali nevjerovatno je to što i ti ja znamo da taj pogled iznutra, pošto ja sebe ne vidim, ti sebe ne vidiš, ja tebe gledam, ti mene gledaš, ja sebe ne vidim, moj mozak i dalje ima onaj pogled 15-godišnjaka pred kojim ja mislim da još uvijek imam određenu vrstu odgovornosti, jer se sećam na koji način on zamišljao da treba da se upiše u život odrastih. Tako da, znaš, mislim da je to jako važno. Mislim da je to sačuvati tu vrstu, kako bih rekao, poriva da se ostvariš u što je moguće bližem idealu koji se sebi zacrtao, je, mislim, vrlo zdrav odnos. A na čemu sad radiš? Na kakvim radovima? Radim na radovima. Šta ti sad je zanimljivo? Mislim da je sada meni, mislim, tako sam godinama, da želim u stvari na neki način, pošto zaista ne znaš koliko će to trajati, može da traje još par dana, može da traje, mislim, 40-50 godina. Kako od ujaka. Kako od mog ujaka, jes? Mislim, to je fascinantno i dalje. Mislim da imam potrebu da... Mislim da većina autora ima generalno tu potrebu, a to je da nekako zaokružim svoj dosadašnji opus kao celinu. Ti radovi postaju sve kompleksniji, sve monumentalniji. To je sada prosto zbir nekih iskustava gde želim da vidim gde može se ode dalje. Mislim da sam dosta stabilan u svakom smislu, životnom. Imao sam sreće što se zdravlja tiče. Imam sreće da sam još uvek ono, kako bih rekao, u nekoj svojoj vertikali neokrnjen i da imam još uvek neke mogućnosti. Nisu senzacionalne mogućnosti, ali s obzirom na to u kakvoj sredini živim i šta sam uspeo da ostvarim odavde i izvan granica, mi daje za pravo da mogu sebi da dopustim jedan takav zahtev. Nije lako. Volao bih da mogu sebi da omogućim neki izazovniji prostor za rad. Imam prostor za rad, ali mislim za ono što želim da postanem mi treba mi nešto ozbiljnije i mislim da ako se potrudim malo jači, budem imao sreće sa prihodima, bi mogao da dođem nekog pristojnijeg, bar što se veličine tiče adekvatnijeg, da tako kažem, radnog prostora. To mi je sada najveći cilj. U ovim milionima kvadrata, u jednom momentu kad celo ovaj bubble pukne, pošto previše ničega pući mora, ja mislim da nas očekuje jedna vrlo uzlazna putanja što se tiče praznih prostora za razne komune, za razne neke stvari, zato što potpuno je nevjerovatna ova količina miliona kvadrata vrlo loše gradnje koja će u jednom momentu osiguranje prestati. Tako da, da li ti veruješ u distopijski
ono happy end, kako da objasnim to? Ne, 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 ne. Ili misliš da će svi živeti bogati i srećni do kraja života? Ako pogledaš malo standardi tehnologija, kao i standardi tehnologija vladavine, standardi tehnologija civilizacije su nešto što se menja od uvek, ali ljudska priroda ne. Inače, ne bi antičke drame bile aktualne dan danas. Tako da, ako sam nešto naučio, naučio sam da treba prosto pronaći model kako izaći na kraj sa dva zahteva. Prvi zahtev je prilagoditi se da bi preživio. A drugi, i mislim da je to osnov inteligencije i opstanka istovremeno, ali drugi zahtev koji nije ništa manji je da to prilagođavanje zarad opstanka mora da bude tako da sačuvaš integritet ličnosti. Jer ako to ode, onda odlazi sve. Istina. Znaš, mnogi su naučili da prežive, ali su žrtvovali integritet sopstvene ličnosti. Da. A to je jedino što imaš. Znaš, daću ti jedan banalan primer. Upoznao sam jednog strašno zanimljivog tipa koji je iz sela kraj Foče i koji je uspeo da se iškoluje kao teška sirotinja u prvoj Jugoslaviji, a potom i u Nemačkoj. I radio je kao socijalni psiholog koji je zapravo lečio u Nemačkoj u okviru likovnih terapijskih praksi. I umeđu ramom je tamo zaista stekao jedan vrlo pristojan život koji dana nije mogao ni da zamisli. I on je meni rekao da kako je 73. godine ili 71. je radio da bi uopšte mogao da dođe do obroka, toliko su oni sirotinja bili, na radnim akcijama na Sutisci, kad se gradio spomenik i to brdo je molao se izgledi sve. I došli su da ih poseti Tito Jovanka. I oni su sedeli tako, bila je neka logorska vatra. I to je njima rekao jednu stvar koju je on izgovorio gotovo u suzama. Ja sam bio blizu. On je njima rekao, znate šta, pazi, to je čovjek u tom trenutku ima skoro 80 godina. Kaže, samo učite. Samo učite, zato što je znanje jedina stvar koju vam niko ne može oduzeti ni u jednoj životnoj situaciji. Ja sam ostao bez teksta. Ja sam ostao bez teksta, zaista. To je taj čovjek koga mi stalno nešto razločimo, podcenjujemo. On je njima dao i ovom se to usadilo u krotak. I on je sebe bacio na učenje i iz tog sela teške sirotinje, Fočanske, završio sa jednim fantastičnim prostorom u okolini Minhena, gde ima sad i svoje atelje, gde radi, on je sad čovjek od skoro 65-70 godina. Ali to su poruke koje su ti tadašnje vladajuće nomenklature slale. Mislim, to je jako važno razumeti. Znači, znanje je nešto što ne može niko ti oduzeti. Mogu ti oduzmu slobodu, mogu ti oduzmu materijalne sredstva, ali znanje nema načina ti bilo ko oduzme. I to je najveća moć. I to je ono što ti pomaže u stvari da ostvariš u potpunosti svoju ličnost. To je fantastična stvar. Uroše, ti si zauvek radoznao. I meni je mnogo drago da
poznajem tebe i velika mi je čast i zadovoljstvo. Ništa manje. S obzirom da ne postoji taj podatak o koji ti ne znaš. O, i kada se, pa dobro, ali kada se nađemo u nekoj situaciji, volim da te pozovem i ti mi objasniš gde se ja nalazim istorijski, na kojoj tačici i tako dalje. Tako da sam jako puno krenula da čitam o Zemunu, zahvaljujući tebi, jer to je moja nova tačka postojanja. E sad, evo, ostavit ću ti par minuta da imamo ovde jednu rubriku, ne znam da li podcast kao format posjeduje rubrike, ali evo, ŠBBKBB ima rubriku, a to je kad već toliko vremena provodite na crnim ekranima, da ne kažem mobilnim telefonima i iPadima, hajde da nešto googlujemo. Ja sam nekako odlučila da budem riznica i podsjetnik stvari iz 20. veka. Pa eto, dok ti ne smisliš predlog šta da googlaju i koga da googlaju, ja ću vam preporučiti nešto, a to je Viktor Peljevin. Ovo je jedna od jako važnih knjiga koja se zove Generation P, odnosno Generacija Pepsi. Puno je Rusa i Ukrajinaca u ovome gradu sada. Ovo je nešto što dolazi iz ruske kulture, jedan od ljudi koji je osvojio svetsku čitalačku publiku i nešto o manipulaciji svesti. Dakle, kako je sve počelo s Jelcinom na ovamo i kako su se oni našli u situaciji u kojoj se trenutno nalazi, Peljevin zna. E, tako da, eto još nešto iz domena, kad su nam već tu Rusi, hajde nešto da saznamo iz njihove kulture, a da nije Dostojevski, Lav Tolstoj, nego eto, nešto iz njihove pop kulture, pošto da, svi narodi ovog sveta imaju pop kulturu. E, Uroše, šta bi ti preporučio da ljudi izgooglaju i da im bude jako zanimljivo? Trenutno čitam Seču šume Tomasa Benhamda i potpuno sam fasciniran. Mm-hmm. Doduše, ja sam se i ostvario u Beču u velikoj meri, tako da mi je ceo taj milje veoma poznat i fasciniran sam načinom na koji on uspeva te društvene odnose koji su ponekada i potpuno trivialni da pretvori u vrhunsku književnost i to u jednu gotovo dubinsku psihološku analizu odnosa koji se odigravaju upravo na toj, kako bih rekao, skali takozvane društvene mobilnosti između nižih i gornjih društvenih slojeva, ovi koji žele da uspeju time što će ih ovi potvrditi, a ovi koji žele da potvrde tvoj status time što će nekoga prihvatiti, jel da, i te igre su fascinantne. Jer mislim da se generalno danas, pogotovo od kada je marksizam demonizovan, uopšte više ne razume niti se uči način na koji se formiraju društveni odnosi, klase, socijalna mobilnost, socijalne razlike i koliko one imaju uticaj uopšte u donošenju i lokalnih i globalnih odluka i postavki. Tako da Tomasa Bernharda preporučujemo svim oblicima, bilo da nađete, ne znam, moje nagrade ili koji god, zaista, zaista je fascinantan. Za neko razumevanje kako je svet izgledao pre nego što je Drugi svetski rat doneo prodor posledica oktobarske revolucije preko sovjetskih granica i na što je recimo ličio život u Engleskoj, probajte, još uvijek može da se nađe George Orwell Put u Vigan, koje je zaista remek delo, jer se tu radi o jednom životu za koji ne možete verujete, jel da, kako su uopšte ljudi živjeli u onom potezu, pogotovo ovi što se lože na fudbal, idu u kladionice, jer je to ta severna linija od Newcastle do Liverpoola i Blackpoola, gde je u stvari ta linija očigledno neke žice mrkog uglja i već rudnika i kako se živelo samo, to je samo 2-3 godine pri Drugi svjetski rat, to je 37. 8. 9. To je zaista da ne veruješ kakvu je promenu doveo svojom pobedom na izborima 45. kad je skinuo Churchilla i tu vladavinu najviših slojeva Clement Attlee sa laborističkom partijom i te 4 godine njihove vladavine od 45. do 49. su bili ključ za nastanak zapravo rock'n'rolla koji se formirao oko Art College'a, koji su bili
formirane kao comprehensive school. Mislim, mnogo ljudi uopšte ne razumeju da i dan danas deca u Engleskoj u petom razredu sa 11 godina moraju da biraju svoju sudbinu. To je neverovatno. Mislim, mi pričamo o 21. veku u kome još uvek postoje monarhije i ljudi su još u pozornosti super imati kralje. Stvarno. Mislim, čekaj, koliko smo stari da je čak smo doživjeli da kralj bude čalos? Eto te. Ali nije to što smo mi doživjeli, nego što je on doživeo. A znači, put u vegan i ako je neko zainteresan za nešto što nije literatura tog tipa, preporučio bih, iako više ne može da se nađe, ali kogod voli Srbiju i želi da razume Srbiju, a da ne čita samo isključivo priče o Srbiji tokom ratne istorije, treba da dođe do briljantne, ima se nađe na Kupindovu ili kupujem prodajem, do briljantne studije Marije Žanin Čalić i socijalna istorija Srbije od 1815-1841. godine. Mislim, je to kapitalna knjiga, zaista kapitalna knjiga, kogod želi da razume razvoj srpskog društva kroz upravo razvoj socijalnih odnosa mimo ratnih priča i ostalih. Znači, jako važno, jako važno. Za kraj, moram nešto da te pitam, ne da moram, nego želim. Da li postoji nešto seksi što tebe zanima? O, žene, uvek. I to svih uzrasta i najrazličitih mogućih karakteristika. Ali, mislim, to više ima veze sa umetnošću. Ja prosto volim... Mislim, meni su žene bile fascinantne od malih nogu. Ja ih prvo nikada nisam doživljavao kao bića koje nisu ravnopravne. Mislim, to je sad jedna nova priča koja uzima sve više maha. Moram nešto da te pitam kao čoveka koji veoma zna zlatni presek, prosto baviš se slikarstvom. Ne znam da li si primetio, ali da sada žene doživljavaju neki morfing, a to je da im se skraćaju strašno nosevi. A o čemu se tu zapravo radi? Pa mislim da je to severnjački koncept lepote koji je prosto uzeo maha kao neki univerzalni ideal preko svih tih stripovskih ideala od Lare Croft pa nadalje. Mada ja lično, bar kad su karakteri u pitanju, da sam mesto Brad Pitta, nikad ne bi napustio Jennifer Aniston. Mislim, to nema greške. Mislim da ćemo ovim završiti našeg sat vremena. Hvala ti puno. Naravno. Da li u martu si na grupnoj izložbi u X Vitaminu sa neprimerenim sadržajima? Da, da. Mislim da smo je pomerili za april, zato što je zgodniji, kudikamo zgodniji, dakle, i za nas važniji trenutak, zato što dolaze neki veoma važni galeristi na jedan simpozijum i prosto je važno da umetnici X Vitamina budu u tom trenutku prisutni. Dakle, april, neprimereni sadržaj. Da, da. Veoma dobra tema, sočna i masna i ključna. Da, pa to je ono sa čime se mi suočavamo u svakodnevici. Da li si ti imao problem sa Instagramom? Kako da ne? Još više sa Facebookom. Sa Facebookom je, da. Sa Instagramom još i džene, ali sa Facebookom gotovo redom. Dakle, algoritam Facebooka ti je... Čak su mi ukidali i na nekoliko... kao kaznu. Da, dakle ti postaviš svoj rad i onda Facebook, algoritam, robot, kaže ovo je neprimereni sadržaj i banujete, to je zabraniti pristup mreži na 30 dana. Tako je bilo. I time se bavi jednim od fenomena naše svakodnevice. Da, to je bila ideja Mihajla Milunovića da možda pokrenem seriju radova. Ja sam mu rekao, znaš šta, dok se to desi, proći će vreme, što ne bismo uradili izložbu? Zašto mi, a svi smo se suočili sa tim, ne bismo zapravo uradili
celu izložbu o forbidden content, kako se to popularno kaže, a mi smo to preveli, mislim, dosta uspešno kao neprikladni sadržaj. Da, neprikladni sadržaj. Da. Radujem se, vidimo se u aprilu u X vitaminu, da, do tad googlite Uroša Đurića i, ovaj, i sve što vam je on preporučio. Koji je bio najdramatičniji trenutak u tragaču? Je li to bila trka sa vremenom? Ili producent koji ima preša sa pare? Znaš šta, mislim da je to splet različitih okolnosti zbog koje sam na kraju odlučio da posle pet sezona moja uloga, koja je pre svega bila i u najvećoj mogućoj meri promotivna, da pokažem da znanje može da bude vrhunska zabava. Ključni deo je bio u jednoj vrsti nesklada koja postoji, nažalost, onog trenutka kada se jedna franšiza bazirana za jedno društvo i za jedan koncept prebacuje u društvo koje prosto ne funkcioniše na taj način. Ja nisam mogao da se uskladim sa tim i zato sam rekao da je možda bolje to prepustiti nekom drugom. Ali pet sezona. Pet sezona, da, da. Svaka čast na tome. To je bio moj omiljeni kviz što se tiče UK, to i dalje, a onda... Da, da, pa UK, pre svega UK. Da, mislim, jeste. Ove i lovac. Da, da. Ove, i mnogo mi je drago da, eto, da i dan danas postoji kod nas. Da, ja sam jako srećan što je uspeo istinski. Da, zaista, da, da, želim da, da, da. Apsolutno sve najbolje. Sve najbolje. Ove, hvala ti puno do našeg nekog novog susreta. Sad idemo na kafu. A vama hvala što ste još jednu nedelju proveli sa nama. Ovo će biti jedan veoma filozofski sadržaj koji ćete vi sa zadovoljstvom kao zabavni neku kompleksnu formu torte morati polako i lagano da jedete. Nije sve za konzumaciju žerbo. Dok je vruće. Kao žerbo. Žerbo ne može se jede brzo. Da, ili ona šampanj sa malinama. Da. Tako da to mora da se kusa i da se pusti, da se svaki zalogaj otopi. Tako da će ovo biti epizoda iz više gledanja. Možeš je hvalati. Hvala ti. A mi se vidimo sledeće nedelje na istom mestu, dakle portal nova.rs i YouTube kanal Nova S, gde postoje sve epizode Luna Parka, kao i ŠBB, KBB serijala podcasta. A tu smo i na svim podcast platformama. I sad jedan bonus. U sledećoj epizodi doći će Marija Kilibarda, tako da vas pozivam da uživate. Ona je tako nevjerovatno da će, draga. Da, ona je jedna super sposobna devojka koja će nam svašta ispričati o svojoj mašti. Ja vas pozdravljam. Doviđenja, prijetno. Doviđenja. Doviđenja.